Poštovani građani, koleginice i kolege odbornici, poštovana predsjedništva, ja zaista mislim da opozicija ne zloupotrebljava ovu govornicu. Prosto dogovorili smo se, kao što je rečeno, da će ovo biti objedinjena rasprava, pošto imamo pet javnih preduzeća kao temu, po 10 minuta tu izađe 2 minuta po javnom preduzeću. Ja ne vidim šta je tu sporno. Dakle, niko ne priča ovde nebuloze, nego prosto postoji interesovanje. A onda idu komentari tipa da li postoji partijsko zapošljavanje ili ne postoji. Pa mislim, nemojte nas praviti budalama da ne postoji. To znamo svi, to vidimo svi i tu nema priče. Mislim, to je jasno. Što se tiče, ja nisam partijski zaposlen, čak tad nije ni bilo partija ni stranaka. Ja mislim da treba da opomenete vaše kolege da ne dobacuju. Ono što sam za početak hteo, zaista mi nije jasno da sad ne ispada da pričamo o toplani, ali gospodin Račić, direktor, je pričao o nekim dugovima. Ja sam pratio ovde što piše u izveštaju i ništa se ne slaže što se tiče brojeva. Evo, samo da pročitam taj deo. Procenjena ukupne neizmirene obaveze JKP Toplana Loznica na dan 31.12.2023. iznose oko 461 milion 639 hiljada dinara, od oko 470 miliona 825 hiljada dinara su obaveze prema privrednim subjektima, a oko 15 miliona 437 prema privrednim društvima sa većinskim državnim kapitalom i javnom sektoru. Ove cifre uopšte nisu korelacije, ja sam pokušao da nađem neku vezu, ali nema nikakve veze ni sabiranjem, ni oduzimanjem, niti bilo čim, pa bih voleo da mi to objasni. Što se tiče komunalnog preduzeća Naš dom, nisam čuo, postoji projekat širenja zone iznošenja smeća, ali bih voleo da čujem mesta koja će biti obuhvaćena za 2024. kada je u pitanju proširenje zone, što je jako bitno za ovaj grad i za zaštitu životne sredine. Postavio sam pitanje juče kad je deponija u pitanju, ogromne pare se troše na saniranje deponije, da li, pošto vidim da je nabavljen i novi buldožer i da je neki stari remontovan, da li se tu koriste privatna preduzeća kao ispomoć ili se koriste isključivo ta dva vozila. Postavio bih pitanje isto tako, pošto sam čuo pre godinu dana da je planirana nabavka dva nova Mercedesa kamiona, a u novinama sam video da se kupnju na dva Volvo kamiona, pa me interesuje otkud opredeljenje da se ide na jeftiniju varijantu i šta se krije iza toga. Da li je tačno da je postojao neki tihi štrajk u komunalnom preduzeću između 7 i 8 časova, upravo zbog koeficijenata koje, kako sam dobio informaciju, prethodni direktor izmenio i gde je nastao pravi haos kad su u pitanju koeficijenti za isplatu plata. Sledeća stvar, zaista vidim da je planirana sređivanje zelene pijace i to je jedna od stvari koja prosto mora da se uradi, jer ono je strašno, ono je ružno i čini mi se da bi mnogo bolje i poslova kad bi adekvatnije, lepše tezge bile dole na toj pijaci. Što se tiče cena komunalnih preduzeća, ja zaista smatram da to ne može da bude socijalna kategorija. A zašto to smatram? Zato što kad naplaćujete po cenama od pre 10 godina, vi u isti koš stavljate i ljude koji zaista imaju problem sa plaćanjem, koji nemaju para, i one ljude koji imaju iznad prosečne plate ili prosečne plate ili prosto su bogati. I vi sad sufinansirate i njih, umesto da sufinansirate, da uradite socijalno-ekonomske karte, pa da tom ugroženom delu stanovništva smanjite cene grejanja. I ovde neko od govornika rekao isto što se tiče toplane. Zaista, imate neki 20% ljudi koji koriste tu toplotnu energiju, naravno sa školama i sa javnim ustanovama i preduzećima, ali prosto ogromne subvencije idu toplani da bi se pokrivali neki njihovi dugovi, da li aktuelni ili iz ranijeg perioda, a uopšte ne razmišljamo šta se dešava sa ljudima koji koriste gaz kao gorivo, drva kao gorivo, ugalj kao gorivo ili pelet kao gorivo. Dakle, ti ljudi subvencionišu ovih 20% ljudi. Iskoristit ću drugih 5 minuta.